Kompanija Meta ugasila je naloge na mrežama koje dolaze iz Kine kako bi sprečila polarizovanje američkih izbora naredne godine. Miloše, o čemu se tačno radi? Daj nam sve detalje. Kompanija Meta čak tvrdi da je u pitanju organizovana mreža i to organizovana mreža lažnih naloga iz Kine u pitanju je skoro 5.000 takvih naloga koji su prema tvrdnjama kompanije Meta bili dizajnirani i stvoreni kako bi polarizovali američko javno mnjenje u oči izbora iduće godine. Ovi nalozi su se predstavljali kao autentični američki korisnici, međutim nisu kao što je do sada bila praksa širili lažne informacije po Facebooku, već su umesto toga u ovoj fazi samo lepili i kopirali postove sa drugih društvenih mreža od američkih političara sa oba politička spektra, a... Ovi nalozi su imali lažne i često i veštački generisane fotografije, nalog, lokacije i imena kako bi se predstavili kao obični američki korisnici Facebooka, a oni su ponekad i postovali o stvarima koje nisu čisto političke, poput mode ili stvari koje se odnose na kućne ljubimce. Inače, Ben Nimo, šef odeljenja u okviru kompanije Meta, koji se upravo i bori protiv ovakvih naloga i ovakvih mreža, tvrdi da strani akteri pokušavaju da dopru do američkih birača preko interneta u oči izbora iduće godine i da su te aktivnosti u ovom trenutku pojačene. Kompanija Meta je objavila izveštaj u kome i dalje tvrdi da najveći rizik stiže od Irana, Kine i Rusije, a da je zapravo Kina ta koja se pojavila kao novi igrač u celoj ovoj priči, ali da najveći spoljni uticaj dolazi i dalje iz Rusije. Međutim, Rusija u ovom trenutku ne pokušava da utiče na američko javno mjenje u oči predstojećih izbora, već samo da polarizuje američko javno mjenje kada je reč o ratu u Ukrajini. Predstavnik organizacije Real Facebook, organizacije koja kontroliše kompaniju Meta i veliki je kritičar Marka Zuckerberga baš zbog ovog pitanja uticaja na američke izbore, Zaman Kureši, kaže da se i s obzirom na iskustva sa prethodnih izbora pokazalo da se ni Zuckerberg u i kompaniji ne može verovati u pogledu ovih tvrdnji i obećanja. Ovoga je jasno kolika je moć društvenih mreža kada su izbori u pitanju. Hvala ti puno Miloše.